Da krenemo ipak od ovoga što Albin Kurti insistira i čudno je kako on insistira na uklanjanju barikada. Kako komentarišete to što je, evo on u izjavi za Guardian rekao, citiram, naša briga je da uklanjanje barikada ne može isključiti žrtve. Šta u stvari on time poručuje? Znate kako, Albin Kurti sledi svoju politiku, odnosno politiku koja mu je dopuštena, a to je politika po kojoj on želi da dokaže svojim postupcima da je on taj koji bi trebalo da bude odgovoran za bezbednost na severu Kosova, znači u srpskim sredinama. Njegov cilj je da pokaže da albanske snage, odnosno snage takozvanog nezavisnog Kosova, moraju da kontrolišu celu teritoriju takozvanog, dakle, Kosova, dakle, da čuvaju taj teritorijalni integritet Kosova. On to pokušava da dokaže konkretnim akcijama, dakle, akcijama kojima eskalira situaciju, znači, praktično akumulira jednu za drugom krizom i stvara se jedna situacija koja postaje toliko zamršena da mi više ne znamo koji korak bi trebalo da deeskaliramo. Dakle, da li je to da tražimo da se ovi uhapšeni puste, da li je to da se ispuni zajednica srpskih opština, da li je to nešto... Da li to da se povuče takozvana kosovska policija sa severa? Da li je to, da. Dakle, jednostavno, čitav jedan niz akcija, ali ono što je problem, problem je u tome što je on za to, dakle, ima punu podršku zapadnih država, i pre svega zemalja Kvinte, nažalost, naročito Nemačke, kao što smo mogli da vidimo, i on nastavlja u tom pravcu. Dakle, ova izjava, ona jeste brutalna. Ona jeste, zaista, ne mogu kažem... Je li to pretnja? Pa kako da ne? Kako da ne? To jeste vrlo ozbiljna pretnja koja može da nas dovede u jednu spiralu nasilja iz koje će biti vrlo teško izaći, jer... Jednostavno, i mi imamo neke crvene linije. Čuli smo i predsjednika Vučića juče, dakle, koji je bio vrlo odsečan po tom pitanju. Ja mislim da, što bi se reklo, i na naš dakle, kredibilitet države Srbije se onda dovodi u pitanje. Ako mi stalno ponavljamo da nećemo dopustiti da Kurti i njegovi ljudi ugrožavaju srpski narod na Kosovu i Metohiji, znači ako oni krenu na taj način da rešavaju ovo pitanje, mi smo onda zaista primorani da neki način da reagujemo i baš zbog toga je dobro što imamo i tu interakciju sa međunarodnim faktorom. Tako je, i evo sada upravo vidimo da je i predsjednik Vučić pozvao NATO snage da zaštite naš narod, ali također je rekao da dijalog vode na dnevnom nivou, ali da ako dođe do nekog napada, da će donositi odluke kao vrhovni komandant. Da li očekujete eskalaciju, gospodine Odaloviću, i da li očekujete uopšte neku reakciju međunarodne zajednice, ovo što je rekao takozvani ambasador Nemačke na Kosovu, prilično je, pa, ne znam ni sam kako da ocenim to. Pa da podsjetim, nije rekao samo on. Rekla je i ambasadorka koja je ovde. Rekla je i Berbokova pre par dana. Znači, ona je poslala njima poruku... Je li to oštro, zapaljivo, je li to podizanje intenziteta? Prvo, zato ne znam kako to dođe. Prvo i nedopustivo i nepristojno, a zapaljivo, ozbiljno zapaljivo, jer postiče Kurtije i razne Kurtije da zaklonjeni iza takvih poruka i izjava mogu da pričaju ovo što pričaju. Znači, Kurti je jedna marginalna ličnost kao i svako ko je u privrednim institucijama. Oni bez podrške, kako sami kažu, zapadnih saveznika njihovih, se ne pitaju ništa. Znači, ovdje treba stvar vratiti na početak. Ko je taj ko mora da garantuje bezbednost na prostoru Kosova i Metohije? Rezolucija 1244 je živa. Koliko god ona bila za... i Kurtija i za mnoge ove koji su bili dužni da je realizuju nešto što je mrtvo slovo ili prevaziđena ili kako god oni to doživljavaju, ona je živa. Želim da podsjetim da su 9. i 10. juna, 9. Kumanovskim sporazumom i 10. juna rezolucijom 1244 Ujedinjene nacije preuzele punu odgovornost na prostoru Kosova i Metohije. Mi nismo
tim dokumentom predali Kurtiju ili bilo kojem od onih koji su se predstavljali u toj samoproglašenoj državi neko ko upravlja tim prostorom, mi smo predali Ujedinjenim nacijama da bi oni stvorili bezbedonosno okruženje, obezbedili prosperitet, mir, stabilnost i gradili neke buduće institucije u kojima bi se prevazišli problemi zbog kojih je do toga došlo. A zar zato i nije predsjednik Vučić pozvao upravo NATO da zaštite? NATO je suštinski preuzeo odgovornost. Znači, pet zona odgovornosti koje su sad uspostavljene držale su tada zemlje Kvinte. Znači, Amerikanci, Britanci, Francuzi, Englezi, Francuzi, Italijani i Nemci. Kad smo kod Nemaca, oni su preuzeli Prizren i okolinu. To je jedno od najvećih stratišta Srba. Tamo je toliko ubijeno staraca, žena, dece, kidnapovano, da je to sramota za međunarodnu misiju koja je sa 50.000 dobro pripremljenih, dobro obučenih, dobro naoruženih vojnika došla da preuzme mandat i funkcije zbog kojih je došla na prostore Kosova i Metohije. Oni su dozvolili pogrom prvi, 1999. godine. Pred njihovim očima su Srbi, sećate se slike iz Prizrena gde pred vojnicima KFOR-a iz kola izvlače šta rade sa Srbima. Mislim, ja sam vodeći komisiju za nestala lica sreo se, kako koleginica Matejić Patolo kaže, iz njene priče, sa poslednjim pričama tih ljudi. Na koji način, kako zverski su ubijani i šta se s njima desilo. Još desetine i desetine ljudi iz tog kraja. Dobro, ali kada znate sve to, jel onda očekujete da će biti neka reakcija sem ova sada iz Nemačke? Pa slušajte, Nemačka prvo se u ovom delu ne pita ništa. Oni mogu da imaju svoje stavove, ali ovde, ovoj adresa je KFOR, adresa je su Ujedinjene nacije i NATO u delu, jer je suštinsko učešće NATO-a, ja moram da podsjetim, 50 zemalja je učestvovalo u toj mirovnoj misiji. Nisu bile sve zemlje članice NATO-a. Ali NATO je preuzeo preko ovih zemalja odgovorno za stanje i doživjeli smo drugi pogrom, još veća sramota Nemaca. Oni su dozvolili u sred Prizrena da im se popale i Bogorodica Ljeviška i Arhangeli i Bogoslovija. Ali takođe su dozvolili sada i upad ovih kosovskih snaga na sever Kosova, ali takođe su dozvolili hapšenje. I evo, ljudi su već 12 dana na barikadama. To je ono. Nastavit ćemo razgovor, nego bih ja samo voleo da pogledamo ovu priču, jer evo, 12 dana je prošlo od hapšenja, odnosno 12 ili 13 od nekadašnjeg policajca kosovske policije Dejana Pantića, njegova porodica, ali i kompletna javnost i dalje ne zna gde se on nalazi. Brojne nevladene organizacije uputile su apel takozvanim institucijama Kosova da se iznese jasan stav o tome kakvo je pre svega zdravstveno stanje uhapšenog Pantića, kao i da mu se omogući kontakt sa porodicom. Malo se međunarodna zajednica igra. Međunarodna zajednica zna mnogo, ali ne želi odgovornost. Kako KFOR, tako i Aleks, da budemo iskreni. Peru ruke svi od toga. Policija se našla u jednom nevrnom grožđu, pre svega specijalce koji se sad nazivaju pograničnom policijom, tako da ovde situacija je bezizlazna za njih, jer bukvalno niko ne zna šta će. Oni su ga uhapsili, priveli u nekom kontejneru, pretpostavljamo, i sad i oni ne znaju šta će i na koji način. Što se tiče Pantića, ja se nadam da ćemo morati imati neke informacije vrlo brzo, jer ovo stvarno ni po jednoj konvenciji, kao što smo juče rekli, ni po jednom pravu ne možete čoveka da mu ne dozvolite jedan telefonski poziv svoje porodici, pre svega, pa ne znam zašto da se optuži. Ono što znamo mi je da je čovjek radio u arhivi, bio jedan velike šaljivđije, pre svega, ja sam ga lično znao jer smo i komšije blizu i živimo, jedan normalan građanin koji nije imao jednu mrlju i uvek šala i uvek smeh i uvek dobar čovjek. Evo, gospodine Mitiću, kako komentarišete ovu trenutnu situaciju? Evo, ja samo da kažem da je porodica Dejana Pantića otišla samoinicijativno do baze specijalnih kosovskih jedinica blizu administrativnog prelaza Jarinje, ali ni posle 12 dana njima nije dozvoljeno uopšte da stupe u kontakt sa njim. Da. Znate kako, to je pre svega opet sramota ovih država, pre svega država Kvinte, koje se pitaju za sve ono što se dešava na prostoru Kosova i Metohije i naravno sramota svih tih međunarodnih organizacija za zaštitu ljudskih prava koja je to tako, jednostavno apeluju,
a kao da ne apeluju. Jednostavno, radi se to toliko na jedan tako jedan mlitav način da je naravno Kurtiju veoma lako, pogotovo sa zaleđenom političkom koju ima od strane država Kvinte, da jednostavno sve to odbaci. Dakle, da vi posle, evo, svi pričamo, evo već, ne samo ovih 12 dana, ova kriza naravno nije nastala pre 12 dana, ona traje, da svi znamo koliko dugo. Jednostavno, nikakvu ozbiljniju reakciju, nikakvu ozbiljniju opomenu nismo videli od strane zapadnih država. Kako je moguće da jednostavno se dešava ovako nešto, da ne postoji, nema traga o tome gde se nalazi čovjek. Da tako je, čak prvi čovjek Euleksa kaže ni mi ne znamo da je. Pa da li je to moguće? Znači, mi smo, drugo je to kako je napravljena greška, pa je to predato Euleksu i ta, kako je napravljena ta manipulacija od strane Evropske unije, naravno. To je sad posebna priča da ne ulazimo sada u to. A Euleks se pokazao kao izuzetno, rekao bih, nekompetentan u svemu ovome i naravno i u raskrinkavanju raznih organizovanog kriminala, kamoli da ozbiljnije nešto može da uradi na ovom političkom planu. Ali ono što je, čega smo zaista svedoci, to je kao i ono što je malo pripričao i gospodin Odalović, jednostavno problem je u tome što imamo zapadne države, zemlje Kvinte, koje su izmanipulisale u potpunosti sva dokumenta Ujedinjenih nacija. Dakle, i rezoluciju 1244 i sve ono što je nakon toga sledilo. I praktično mi sada imamo, dakle, konkretno NATO snage tamo koje se pitaju, konkretnije još Kvinta, imamo po pitanju dakle, pravosuđa, imamo opet zemlje Evropske unije koje se pitaju i u neku ruku jednostavno je to istrgnuto, dakle, od Ujedinjenih nacija i to sada situaciju dole, znači, kontrolišu u neku ruku zapadne zemlje, dakle, Evropske unije i NATO-a, ali u čemu je problem? Problem je u tome što bilo bi u redu da to one rade. Međutim, njihov cilj je da u potpunosti predaju sve te nadležnosti Albancima na Kosovu. I oni to rade tako što između ostalog kreiraju, dakle, stvaraju već bilateralno, već godinama, stvaraju takozvanu vojsku nezavisno Kosova da. I rade na tome da ojačaju u potpunosti, da legitimišu i legalizuju znači, i onaj potez koji su učinili 2008. i sve poteze koje su nakon toga radili. Tako je i to nam kažu ovde mnogi gosti koji su rekli da je u stvari glavni cilj to stvaranje vojske Kosova, ali takođe ambasador Nemačke, odnosno spomenuli ste i u Beogradu i u Prištini, su rekli da za njih je neprihvatljiv povratak srpskih bezbednosnih snaga na Kosovo i Metohiji. Oni ne negiraju da postoji rezolucija 1244, ali takođe kažu da vlasti u Prištini imaju jasnu podršku iz Berlina. Pa opet njih niko ne pita. Nije zahtev upućen Nemačkoj, nego je zahtev po rezoluciji 1244 upućen komandantu Kvora. I on je taj koji mora da odgovori. I on je taj koji će, da li će se konsultovati sa NATO-om, verovatno hoće, ali on je neko ko je pod mandatom Saveta bezbednosti, odnosno u skladu sa rezolucijom, je taj Kvor. Nije to tamo NATO. NATO jeste suštinski prisutan. Znači, oni ovde zamagljuju suštinu priče i ovo je način manipulacije da se izbegne, izigra rezolucija, da se izigra sve ono što u stvari njih dovodi u situaciju da moraju da drugačije postupaju. Oni su dozvolili na teritoriji pod njihovom upravom da se jedna država samo proglasi. Pazite, mislim, to je krajnji cinizam, to je jedno dno dna. Znači, oni upravljaju teritorijom koja je njima data, oni dozvoljaju samo proglasi i kreću. Evo, gospodin Mitić o tome govorio, kreću da to implementiraju u svim segmentima i u najopasnijem segmentu gde je eksplicitno zabranjeno formiranje bilo kakve vojske, oni to podržavaju, naoružavaju i, pazite, Kurti šalje poruku da će biti žrtava. Znate šta? Prvo, Kvor, duboko verujem u to da neće dozvoliti da Kurti proba sam da razbije barikade. Žrtava između Srba i Kvora neće biti. Duboko verujem u to. Mislim da je Kvor dovoljno svestan, bez obzira što je na strani Prištine, da takvu stvar sebi neće dopustiti, jer bi to bilo direktno svrstavanje i najeksplicitnije svrstavanje iza
onoga na čemu Priština insistira. To bi bio novi pogrom, znači, jasno, koji bi bio jednostavno pogrom vezan za sever prostora Kosova i Metohije. Pazite, 12 dana traju protesti. Ni jednog incidenta. Da. Niko jednom rečju, verbalno, nije povređen, uvređen. Ti ljudi trpe, stoje na barikadama i imaju jasne zahteve. Tako je. I ti zahtevi su svi apsolutno opravdani. Pazite, tako je. Znači, opravdani, legitimni, ali ne samo je to, nego će, evo, i krizni štab Srpskog naroda je pozvao Srbiju u pokrajini na protest u Rudaru kod Krsta, tako da, da. Nažalost, nemamo više vremena. Hvala.